Imunizacija je jednostavan, bezbedan i efikasan način da zaštitite svoje dete od određenih bolesti. Posledice ovih bolesti su daleko teže od eventualnih neželjenih posledica imunizacije. Od 2005. godine, 3. nedelja aprila obeležava se kao Evropska nedelja imunizacije u cilju povećanja obuhvata imunizacijom, jačanjem uverenja o potrebi zaštite svakog deteta ili osobe od bolesti koje se mogu sprečiti vakcinacijom. Svake godine u prethodnih 14 godina, mi insistiramo posebno u toku ove nedelje da se poveća broj, odnosno obuhvat novo vakcinisanih. U toku prošle godine u kalendaru obavezne imunizacije je uvedena nova vakcina protiv streptokoka pneumonije. Zbog javljanja velikog broja invazivnih oboljenja kod dece mlađih od 5 godina, među tim oboljenjima najčešće su upala mozga, odnosno moždanice, zatim upala pluća i sepsa, tako da je smrtnost dece mlađih od 5 godina od ovih oboljenja velika, visoka. Tako da zbog toga je uvedena kod nas od prošle godine, od februara meseca, i imunizacija protiv ovih oboljenja. Imunizacija je jedan od najefikasnijih mera protiv zaraznih bolesti, ali i najbezbednija. A u poslednje vreme pojedini roditelji odbijaju da svoju decu vakcinišu protiv malih boginja. Ishod vakcinacije protiv malih boginja bi trebalo da bude veći od 95% da bi se stvarao kolektivni imunitet, kako bi populacija bila zaštićena, a posebno osobe u riziku, odnosno deca koje su bolesna i ne smeju biti vakcinisana. Sami smo svedoci da je od 2017. godine, od oktobra meseca, počela epidemija kod nas u zemlji malih boginja. Do početka aprila ove godine registrovano je skoro 5000 obolelih od malih boginja i posle 20 godina 15 smrtnih slučajeva od malih boginja, što pokazuje da je obuhvat vakcinacijom bio niži nego što bi trebao. Zbog toga još jednom apelujem da je vakcinacija protiv malih boginja obavezna, a samim tim i bezbedna. Imunizacija mora biti prioritet, jer spašava živote. Osnovno je pravo, ali nije dostupno svima. Epidemije predstavljaju ozbiljne pretnje. Zarazne bolesti mogu da izazovu smrtni ishod. Zarazne bolesti se mogu kontrolisati i odstraniti. Imunizacija je isplativa, jednostavna mera. Deci u zdravstvenim sistemima treba obezbediti bezbednu, efektivnu, dostupnu i efikasnu vakcinu.